I ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Ja sam Ana i danas vam snimam još jedan dnevni vlog. Leto nam je polako pristiglo i prelepo je zaista. Konačno mogu da obujem sandale i da mi ne bude hladno. A toliko ne volim zatvorenu obuću, tako da ovaj period godine je moj omiljeni definitivno. Ovih dana nemam neke preterane planove, osim da polako počnem da spremam ispite koji počinju od sledeće nedelje, to jest od sledeće srijede. Ali to će biti poseban video kao i uvek neki o ispitnom roku, tako da ništa se ne brinite, stiže i to uskoro. Ali do tada, evo, nekoliko dana mogu još malčice opuštenije da živim svoj život. Jer posle kada uđem u mašinu, bukvalno ne viđam se ni sa kim, jedino kada učim nešto i tako neke stvari, jer prosto tako mi je lakše da funkcionišem kada je ispitni rok. Sad idem da se nađem s drugaricom, nešto njoj da pomognem i onda popodne ne znam da li ću još negde ići, da li ću se nešto organizovati. Hvala vam što me gledate i ostanite na dalje sa mnom u videu. Srce moje malo. Mišo, ajde, moram da te unesem unutra pošto idem, a ne možeš da ostaneš sam na terasi. Gde si, bebice? Guraš me. Dobro, Mišo. Dobro, Mišo. Me, ju. Outfit dana, sve je iz Zare, ali ništa nije od ove godine. Ovu majicu sam kupila možda 2016. Ali dalje mi se sviđa zato što je obična, a nekako upotpunjuje outfit. Ovaj shorts mi je Nina donela iz Amerike, ne znam nija kad, ali i on je isto Zarin. I konačno sandale mogu da nosi. Ove sandale sam kupila u Grčkoj pre 100 godina i bile su skroz ovako obične brown, kao što vidite sa strane. Mislim, samo su imale te kožne tračice i onda sam ja uradila ovaj DIY isto pre nekoliko godina. Ali mnogo su slatke i dalje volim da ih nosim i obožavam što imaju ove ćupkice sada. I evo, spremni smo. Ja i moj trotinet. Mali update, ništa vam danas nisam snimala nakon što sam se vratila iz kafića kući. Sve vrijeme sam sedela ovdje uz laptop i tražila sam neke stvari, nešto sređivala, neke obaveze. Tako sam se iznervirala nešto, da bukvalno mi nije bilo ni do snimanja, ni do čega. Ali evo sada sam ok, tako da sam samo htjela da vam se javim, da vam poželim laku noć. I htjela sam reći kako se nadam da će sutrašnji dan biti bolji, ali onda sam se sjetila da ujutro idem da vadim zub. Da. Ako je iko od vas gledao moj vlog iz oktobra, na primjer, septembra, oktobra, ne znam kad sam vadila prvi umnjak, trebalo je nakon 7 dana da izvadim drugi i to ono na živo, bez operacije. Ja sam se toliko istraumirala za taj jedan da više nikad nisam otišla. Ali sutra moram to da uradim pošto je već počeo da me boli, da mi smeta, tako da svakako to bez operacije mogu da završim bukvalno za manje od minut, samo izbije taj zub. Barem je tako bilo prošli put, tako da sam to odlučila onda sad što pre da sredim. No dobro, to treba onda da završim ujutru i popodne ću da uzmem da radim nešto za fakultet, onda kad se već vratim kući to neće biti popodne. Nadam se da ste vi dobro i da uživate sad stvarno. Laku noć, ljubim vas. Thank you.
Dobar dan i dobro jutro, ljudi. Evo, psihički ću polako da se pripremim na vađenje zuba. Naravno, jedan kikiriki puter i bananu i sad sam uzela da odgledam od Ksenije Adons još neki video koji sam preskočila. Obožavam nju da gledam u posljednje vreme, ona mi je stvarno omiljena osoba i na Instagramu i na YouTubeu. Trebala bi da izađem iz kuće za 15 minuta. Ovi psi laju napolju. I kao što verovatno vidite, nisam se ni našminkala zato što idem tamo da plačem. Ja stvarno nemam nikakve strahove ni od zubara, ni od čega. Mislim, ceo život idem normalno kod zubara. Ali prošli put sam se tako istraumirala kad mi je ovo vadila zub. Jeste da vi imate anesteziju, ali toliki pritisak se osjeća. Ja sam noće sanjala, ljudi, kako ona meni vadi zub. Ali kao ja nisam bila u svom telu, nego pored. Onda sam gledala kako se to dešava i kao vrlo je bilo lako. Samo ga onako uhvatila i on je skliznuo. Aha. Također sam sanjala i da su mi ispala dva zuba i to dvojka i kjet i znam da to uopšte nije dobro da se sanja, ali verovatno sam pod tim utiskom da danas treba da idem, tako da... I onda prošli put stvarno od tolikog pritiska, kažem vam, ja ono nisam kao plakala ono sve vreme, ali sam zaplakala jer me je stvarno zabolelo. Tako da ja od sebe očekujem da ću ja to opet da zaplačem, vidjet će mene to sigurno da boli mnogo, bolje da se nadam da će biti gore pa da bude bolje nego da... Ja sam prošli put mislila da to ništa stvarno ne boli pod anestezijom. Ali nije baš da ne boli. Dosta sam pričala, idem sad da pogledam ovaj jedan video pa da izlazim polako iz kuće. Prošlo, nije uopšte bilo strašno, ne mogu sad normalno da pričam pošto nije mi se nadulo, iako izgleda, nego imam neki papirić tu i dalje pošto mi krvari. Tako da mi zato izgleda obraz malo veći, ali evo čekam u kolima mamu da završi nešto u nekoj agenciji. Tako da sam htjela samo da vam javim da nije bilo strašno. U jednom trenutku me je baš zabolelo jer sam osjećala taj pritisak, ali odmah čim mi je kao izvukla zub, ništa stvarno nisam osjetila, mislila sam da nije ni gotovo, ali kao izvadila zubi kao to je to. Ja rekao hvala, doviđenja, super je stvarno bilo u odnosu na prethodni put. Nisam sigurna sad koliko će da me drži ova anestezija uopšte, verovatno nekoliko sati. To je to što se tiče ovog malog javljenja, neki čovjek iza mene stao i zagradio me, tako da ne znam kako ćemo izaći odavde. Ali velje će se pomeriti, ja ona ide kombi, oh fuck. Recite mi, molim vas, ukoliko imate mačku, da li vas prati svuda po kući ili apsolutno ne interesujete, pošto Miša ujutru, kad se probudimo, bukvalno mora sa mnom da ide u WC. Svaki put kad ja kupam, mora da bude ispred tuš kabine i tako svuda je. Bukvalno je kao neki pas više nego mačka. Verovatno smo se previše navikli jedno na drugo tokom karantina, jer smo stalno bili kod kuće i onda... Sad ne može da se razdvoji od mene. Ne mogu baš mnogo se smijem zato što me i dalje malo boli zub. Juče mi nije toliko bolelo, samo malo kad je prestala anestezija onda sam osjećala nešto. I popila sam leke i prošlo je. I predveče je opet malčice krenulo da me boli, ali rekao ajde sad ću ja spavam, neću pijem lek. Uglavnom, evo pola deset je, ja sam se spremila, idem nešto do Ušće shopping centra i posle da se nađem sa drugaricom.
pošto sutra moj drugi jedan slavi rođendan i onda idem sad da vidim nešto da vam kupim. Uvek sam za ove poklone ono u posljednjem trenutku, ali nemam pojma ni šta ću, idem pa vidjet ću šta nađem. Trebalo je danas da imam konsultacije na fakultetu za studio koji nam je u sljedeću srijedu, kao što sam pomenula, ali ipak to imamo sutra, tako da imam kao i danas ceo dan još nešto da radim. Iskreno ne znam ni šta radim više iz toga, pošto dosta toga sa kolokvijuma neću ni menjati i onda ne znam prosto ni šta da dodem i baš onako su mi potrebne te konsultacije samo da vidim šta treba da radim dalje. No dobro, neću sada vas davim. Evo, outfit dana, konačno smo opet u haljinama. Prelepo, zaista prelepo. Lepo vreme, lepa ja. Šalim se, Miša iz fazona gleda kao, a ja? Ma ti si najlepši. Ma ti si moj najlepši. Ma ko to mene voli najviše na svijetu? Zdravo, dragi ljudi! Evo, sedim cijel dan ovdje i radim studio, pošto sutra imam ove konsultacije i to u 9 ujutru. Treba ustati i otići do fakulteta. Danas sam radila neke nove stvari koje do sada nisam imala ili sam ispravljala neke sitnice što sam ranije radila. Tako da ćemo vidjeti sutra kako to prođe i sve ću vam onda pokazati već u vlogu o ispitnom roku. Iskreno, dosadan dan, ali ne mogu ni da idem negde jer još uvek imam nešto da radim. Da, sutra ću onda izlaziti iz kuće, eto, i do fakulteta i kasnije imam taj rođendan. Pa eto, sutra je onako dan za socijalizovanje, a danas je bio ipak malo više onako chill dan. Nije chill ako sve vreme radim, ali kapirate šta mislim. Samo sedim ovdje. Tako da nema nekih zanimljivih dešavanja. Dobrodošli u sljedeći dan. Primijetila sam da je ovaj vlog tako random, ništa konkretno ne radim, a opet sam se mnogo umorila. Ja ne znam šta je sa mnom, šta je s mojom energijom. Jutro sam išla do fakulteta, još sam stigla tamo u 8:30, kao da budem prva, znate, morala sam da uđem prva na konsultacije. Svako normalan je naravno došao u 9 ili kasnije, ali ne i ja. Sve je prošlo u redu, treba samo maketu malo da nadogradim, to je ona bela ogromna maketa koju ste mogli da vidite u nekom od prethodnih vlogova, samo da isključim zvuk. Uzet ću samo jedan deo nje, poskidat ću sve stubove i tako, ne znam, bit će neko ludilo, ali to ćete vidjeti, mislim, ja se nadam da će biti ludilo, da ću uspjeti to što smo danas pričali da treba da uradim. To ću vam isto pokazati onda u vlogu o ispitnom roku, a sad sam uzela samo nešto da zabojim neke stvari. Pošto kako sam skinula sad te neke stubove, karton se iskidao, a onda moram da obavim taj deo u belo. Jako zanimljiv dan vremenski, pošto sam nakon tih konsultacija sela do kafića i u jednom trenutku je počelo toliko nevreme da je krenuo čak i grad da pada. Makar je 25 stepeni napolju, što je dobro, ali ne znam sada kako onda da se obučem za taj rođendan. Da li da obučem gumene čizme, da li da obučem sandale, da li da obučem duge pantalone ili će mi biti vruće pa mi treba haljina. Znači, ovo prelazno vrijeme, trebalo bi sedno sat vremena već da krenem. Thank you.
Laku noć. I evo me konačno kod kuće, bilo mi je baš lepo danas i sada sam još malo nešto doradila maketu, ali nisam vam to snimala. Od sutra krećemo zbiljnije da se bavim svojim ispitima, tako da to ću vam snimati kao što sam već 1000 puta rekla u narednom vlogu. Nadam se da vam se ovaj video i da ste uživali i hvala vam puno što me pratite. Ljubim vas pa se vidimo u sljedećem videu. Ćao! Samo još jedna stvar, uglavnom pred spavanje volim da namažem kokosovo ulje na usta jer mi se kao hidriraju. Inače je stegnuto i stoji mi u sobi. Ne volim kada mi stoji u frižideru, previše je onda nekako stegnuto i ne mogu da ga uzmem prosto prstom. Pogledajte vi ovo. Ovo je bukvalno kao voda, ali nema veze, lepo je za usta. Sad definitivno idem u frižider.